Spremat ćemo piletinu sa šampinjonima. Jelo se vrlo brzo spremi i ukusno je mnogo fino. Zato nam je potrebno piletina, bataci, karabataci, krila, ko šta već voli, krem supa od pečurki, pavlake 2 i šampinjona 400 grama. Sada ćemo najprije ispržiti meso da požuti. Meso ćemo izvaditi za tren i staviti šampinjone da se malo proprže i sve to onda vratiti natrag i prekriti supom od pečurki i pavlakom i staviti da se zapeče. Sad ćemo nakon što je meso porumenilo izvaditi iz masnoće i stavit ćemo šampinjone u toj masnoći da se proprže. I vratit ćemo onda meso, izmešati pavlaku i krem supu, preliti preko toga i staviti u pećnicu da se zapeče. Ne mora se soliti jer je supa slana i to je dovoljno. Sad ćemo staviti šampinjone. Sečene na listiće. Šampinjone koje smo propržili staviti preko mesa.